Dobro večer, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Koliko ste puta do sada čuli da umetnost može ujediniti, spasiti i ovaj svet učiniti boljim? Izgleda da može. Moji gosti večera su pravi dokaz za to. On je čuveni ruski pijanista i pedagog, a ona čuveni srpski sopran, i ne samo srpski. Spojila ih je ljubav prema muzici pre više od 4 decenije i traje i danas. Ceo svet im je kuća. Beograd je jedno od omiljenih mesta kada nisu u Parizu. Sutra na koncertu u Kolarčevoj zadužbini predstavljaju svoj muzički porodični opus posvećen Eriku Satiju i Rahmanjinovu. A kako su se upoznali i zavoleli, u čemu je tajna tog ljubavnog muzičkog žara, otkriće nam večeras Mjomira Vitas, sopran i Konstantin Bogino, ruski pijanista i profesor. Ali prvo da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Uskoro ćeš biti dobro zato što ja... Pozorište na Brdu više neće biti na istoj adresi. To su odlučili čelnici opštine Čukarica. Glumac Viktor Savić rekao je Tanjugu 16. januara da ljudi koji predstavljaju teatar na Brdu nisu imali priliku da pregovaraju sa predstavnicima opštine Čukarica pre nego što im nedavno nije produžen ugovor o boravku u prostoru Kulturnog centra Čukarica. Niko od nas nije dobio nikakvo obaveštenje, nije dobio nikakvu... Mi nismo dobili, ljudi su već krenuli, opet kažem zbog čega i ovo pričamo sve, jer su ljudi već krenuli da pretpostavljaju da mi možda iz komercijalnih razloga smo otišli odatle, u smislu da se nismo dogovorili oko novca, da su oni hteli da nam povećaju možda novac, da mi nismo pristali, da... Znači, ništa od toga ne postoji. Mi nikada nismo imali nikakav razgovor sa ljudima iz opštine. Politikinu nagradu koja se dodeljuje za najbolju samostalnu izložbu tokom 2022. godine dobila je umetnica Sanja Latinović za izložbu Prepreka ili Prag, održanu u Salonu muzeja savremene umetnosti u periodu od 24. juna do 25. septembra 2022. godine. Književni Goran Petrović, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik za svoj roman Papir sa vodenim znakom. Saopštio je 17. februara žiri za dodelu nagrade u biblioteci grada Beograda. Svečana dodela će biti upriličena 26. januara. Film Oluja scenariste i reditelja Miloša Radunovića o tragičnom progonu Srba iz Hrvatske premijerno je prikazan 17. januara u MTS dvorani. Ovo je prvi domaći film koji govori o egzodusu 250.000 Srba sa svojih vekovnih ognjišta 1995. godine. Autori ističu da se film ne bavi politikom niti propagandom i ne predstavlja veličanje određenih ljudi ili određenih događaja. Uloge tumače Jovo Maksić, Zlatan Vidović, Marko Baćović, Novak Bilbija, Ljubiša Milišić, Marija Mikić, Jelena Čović, Milica Stanković, Ivan Vujić, Jakov Jeptović. Od tebe s tvojom marom. Američka pop pevačica Madonna najavila je 18. januara slavljeničku turneju 4 decenije, koja će ovoga leta i jeseni obuhvatiti 35 gradova u Sjedinjenim američkim državama i Evropi. Uzbuđena sam što ću istražiti što je moguće više pesama u nadi da ću pružiti svojim ljubiteljima nastup kakav očekuju, najavila je Madonna. Reditelj Antoine Fuqua snimit će biografski film Michael o svetski čuvenom pop pevaču Michaelu Jacksonu, najavio je Hollywood Reporter 19. januara. Reditelj kaže da nema umetnika sa snagom, harizmom i čistim muzičkim genijem kao što je Michael Jackson. Britanska akademija za film i televiziju saopštila je nominovane za svoje godišnje BAFTA nagrade, koje će biti dodeljene na svečanosti 19. februara u Londonu. U konkurenciji za najbolji film su Na zapadu ništa novo, Duhovna ostrva, Elvis, Sve u isto vreme i Tar. Za najbolju glumicu nominovane su Ana de Armas za film Plavuša, Kate Blanchett za Tar, Viola Davis za Ratnicu, Daniel Deadweiler u filmu Till, Emma Thompson u Srećno ti bilo, Leo Grande i Michelle Yeoh u Sve u isto vreme. U konkurenciji za najbolje glumca su Austin Butler u Elvisu, Brendan Fraser u Kitu, Colin Farrell u Duhovima ostrva, Daryl McCormack u Srećno ti bilo, Leo Grande, Paul Mescal
u filmu After Sun i Bill Nye Uživeti. Poznati glumac Alec Baldwin bit će optužen za ubistvo iz nehata zbog toga što je iz filmskog pištolja usmrtio Halinu Hutchins, direktorku fotografije na filmu Rđa. Do nesreće je došlo na probi tokom snimanja westerna Rđa na ranču u blizini Santa Fe u oktobru 2021. godine. Za ubistvo iz nehata bit će optužena i Hannah Reid, koja je radila kao oružarka filma. Premijera serije Pad nastala je po motivima biografske knjige glumca Žarka Lauševića. Godina prođe, dan nikad. Počinje večeras u 21 sat na kanalu Superstar. Seriju koja ima 8 epizoda publika će moći da gleda subotom i nedeljom. Reditelj Bojan Vuletić kaže da je Lauševićeva priča izneta u knjizi samo okvir Pada i da se serija ne bavi forenzikom i činjenicama samog događaja, nego simbolično situacijom koja je posljedica užasa 90-ih. Što bi ti htio da radiš, ja radim umjesto tebe. Kod mene glume nema. Ja volim, ja mrzim. Je ti žao? Ja se bijem. Kako ja vama da verujem? Ja umirem umjesto tebe. Zapravo sam ja sve ono što bi ti želio da budeš. E, dobro večer, još jednom samo da vas podsjetim. Vaši i moji gosti su večeras Mjamira Vitas, sopran, pevačica, umetnica. I mecosopran. I mecosopran. I može sve. I gospodin Konstantin Bugino, profesor, pijanista. Je li imaš neka titula? Muzičar? Nema. Dobroveče, hvala vam što ste došli. Sutra imate porodični nastup na Kolarcu. Kako ste se vas dvoje upoznali? Pa vidite, Mjamira je došla da mi traže. To je tako, stvarno. Da, da, da. I pritom, znate što, ja sam bio žrtva i nisam to znao. A nisam imao gdje. Zato što poslije ja sam saznao da pre što Mjamira krenula na studiji, dobila stipendiju za Sovjetski savez tada. A vi ste se u Moskvi upoznali? Da, u Moskvi, da, da. Ona nastupala, bio jedan koncert i jedan srpski pijanista Trbojević, znači, to je bio velikan čovjek, izuzetan čovjek, izuzetan muzičar. Mjamira i Trbojević, Duško, oni su nastupali na istom koncertu. I Mjamira kaže njemu, da, Duško kaže, kakvi su vaše planovi? Mjamira kaže, idem ja za Rusiju. A što za Rusiju? Ali nemojte, kaže, samo nam pijanista nekog dovesti odande. Kaže, mi imamo već tolikih pijanista, a tamo su tako dobri, dođu tu, znate, pravi konkurenciju. A mi mi rekli, ne, ne, ja baš zato idem u Rusiju. Da nađem pijanistu. Da, ona prosto imala ideju, znate. I to sam bio ja. Taj. Što da to kažem? Pa jeste, da. Zato što sam ja... Priču o Konstantinovu, je li tačna? Vrlo je važno za jednog pevača da ima dobrog pijanistu, pravog pijanistu koji će ga razumeti. Ja samo... na jedan studiozni način možete da upoznate i to ne može bude površno i sasvim bilo jasno gde ćete tražiti pijaniste. U Moskvi. Moram da kažem za moj put u Moskvu i opet sad kada kažemo kriva bila jedna divna osoba koja je radila u Republičkom zavodu za razmenu, Danica Kadijević, supruga Đorđa Kadijevića, koja je, ja sam konkurisala za Italiju i za Rumuniju. I onda je te godine bilo nekih problema finansijskih što se tiče tih država. Rekao što, zašto ne biste u Moskvu išli? Tamo je divna na konzervatoriju Čajkovski. Tamo je divna stipendija, duga stipendija. Ja kažem, pa ne znam, nikad pevači nisu otišli. Tako da sam ja prvi jedini pevač. Jedini. Za Rusiju. Za Rusiju, za Moskvu, da. Naravno, bez obzira što vi imate u tom protokolu državnom, imate konzervatorij Čajkovski kao instituciju, međutim morate položiti prijemni ispit. I sad se vi pojavljujete u maloj sali konzervatorijuma 14 profesora pevanja. Nije važno vaše diplome. Čekaj, sede onako za stolom, jel? Sede i većaju da će da vas prime. Nema, i većaju da će da vas prime. Što ste pevali? Pevala sam Čajkovskog, pevala sam Hendla, pevala sam Brahmsa, pevala sam jedan program i onda su oni odlučili da ću da ostanem ili će me poslati neku drugu instituciju. Međutim, zadovoljila sam njihove kriterijume, tako da sam ostala na konzervatorijumu i eto, upoznali smo se. Kostim je koncert jedan i ja sam bila u publici. I od tad traje ta nevjerovatna priča. To je bila 77. godina.
Pa to je pre 42 godine. Ne, više. Više. Ne, pet. Pre 45 godina. I šta se sve izdešavalo i promenilo za tih 45 godina? To tako jedan buran život. Da, da. Znate šta, toliko smo promijenili, toliko država, stvari. Znate što, ja sad gledam, vi ste mi najavili ruski pijanista, to mi jako raduje. Mislim, jako raduje. Ja se vratim u mlade dane. Mislite zbog situacije cele? Ne, mislim, jeste, ja sam rođen u Rusiji. Ruska kultura, to je apsolutno moja kultura. Mislim, i Rusija kao država, to je moja država. Međutim, od tada ja sam postao srpski građanin, u Francuskoj meni tretiraju kao srpski. Naravno. Odmah sam naučio da si odakle ti žena, ti si odande, odakle ti žena. To je tačno. Prema tome, znajte, u Italiji pišu da ja sam francuski pijanista, pošto imamo i francusko državljanstvo. A koliko imate pasoš? Ajde sad kad smo već kod toga. Dva. Nije mnogo. Mogu bi da imam četiri, no dosta mi dva. Dosta mi, da. Da, da. Ali znajte što, pasoš ne čini to ništa. Kultura sigurno ruska i pijanizam ruski, pa i evo smo pričali i moja porodica, znajte, ona sveta muzička porodica. Koliko ima? Pet generacija do sada. Da, ja sam četvrta generacija. Ali imamo naslednika koji je peta. Naslednici su peta generacija. Da, baš pijanistu imamo jednog. I on će sutra svirati sva? Ne, sutra on neće doći, nije mogo da dođe. Sutra violinista će biti. Sutra violinista svira iz porodice. Tako da, znajte što, ja sam imao sreću stvarno da od, mislim, ja sam spavao ispod klavira. Kako ste spavali ispod klavira? A pa znajte što, veliki klavir, moje krevet je bio tam. Moj tata dolazi od prilike u 11. večer do 12. On vežba u treći koncert Rahmaninova, a ja sam spavao ispod klavira. Tako da, razumite, mislim... Da vam je od malih nogu Rahmaninova u glavi. Znači da sutra publika ne brine, sednete za klavir. Mi ćemo vidjeti da... Pa tačno ste prvi koncert imali sa 11 godina? Da, sa 11 godina sam imao prvi recital u pravom smislu. I to svirao sam celo večer Bach. Celo večer ste svirali Bach. A što znači sad kad mi kažete sa 11 godina celo večer ste svirali Bach? To je koje vreme? 5 minuta, 10, 15, 20, pola sata? Da, no sad, otprilike sad. Sa 11 godina. Da. I znajte što, imao sam tu sreću da to je bila jako poznata muzička porodica u Moskvi. Tako da prijatelji porodice su bio Svjatoslav Richter, Emil Giles. Kad je došao Artur Rubinštejn u Moskvu, on je došao u našu kuću, popio jedan čaj i pričao sa mojim bakom idiš. Oni pričali na idiš. I sa nama on pričao ruski. Artur Ignač, on nije baš pričao onako tečno ruski, međutim... Ali ste se razumeli. Da, ne, apsolutno, to je bilo iz njegovih mladih dana. Fenomenalni bi čovjek. Kad je došao Artura Benedetti, Michelangelo, ja sam pratio ga i moj tata, cijele turne u Rusiji, tako da... A koliko ste tada imali godina? 13. 13 godina. 13 godina, kada ste pratili oca i sve njih na... Da, i Michelangelo, znate, on mi dozvolio nevjerovatnu stvar, on mi dozvolio da ja budem prisutan za vreme njegovih, kada on vežbao, a vežbao on preko noći, samo noću vežbao. Pa kad ste vi spavali? Spavao sam danom, preko dana, kao i on. Znate, i sistem je bio ovakav, u celoj zgradi filarmonije, na primjer u Petersburgu, u Leningradu tada, ne bi trebao biti ni jedan čovjek, samo noćni portir. I ja u sali, kao miš, jasno, tiho, ovo, i maestro vežbao tamo, i odande meni jedno uspomeno nevjerovatno. Kad moji učenici to slušaju, oni prosto ne vjeruju. Jednom ja sedim na bini i vežbam drugi koncert Бетховена, pošto odmah posle toga trebao biti ispit, ja vežbam koncert Бетховена. Dođe maestro, sluša, sedni za drugi klavir i počne da mi prati partiju orkestra. Tako da je mogu reći... Maestro prati nas. Da. Zato što... Genij. Da, njegov sekretar je rekao da tu ima jedan Konstantino. Jedan Konstantino. A to ste bili... Da, koji je jako talentljiv. Maestro sjeo za drugi klavir i mi smo odsvirali final koncerta sa njim. To je bilo nevjerovatno. Uglavnom, hoću reći, ja sam imao
neverovatnu sreću od mladih dana. Od malih dana. Da, znate što, da upoznam fenomenalne umetnice, lično, znate, sviram njima. Onda je nekako i logično što ste postali umetnik, mada ste mi rekli pre nego što smo ušli u studio da vi jednostavno niste imali izbora, da je biti pijanista bilo jedini izbor. Je li vam to bilo predodređeno? Jeste poželjeli nekad da... Pa znači što, ja ne znam, ja nisam razmišljao, nisam razmišljao tada, sad ja imam ponekad probleme sa roditeljima mojih učenika, naprimjer, znači, bude neki super talentljiv mali neki, ovako, i obično to bude u centralnoj Evropi, znači, što sad demokratija u svemu cveta. A čekaj, ajde objasnite mi što znači demokratija cveta u svemu, mislite možda se meši u sve. Znajte što sad mačke treba vaspitavati uz instrukciju o ponašanju, o lijepom ponašanju. Znajte, sad ne kažem već o deci. Znajte što, sa detetom treba imati distancu. Slušajte, profesori, pa to je nevjerojatno. Jednom su stavili na YouTube jedan moj мастер-класс, gdje svira jedan učenik ili jedna učenica, sad više ne znači. I ja dođem blizu i uzmem ovako ramena, znajte, njegov, gledam kako to da bude njih fiksan. Mislite da se sedi, kako da treba za klavirom? Cijeli proces. I sada stiže na, meni stiže na komunikaciju na telefon, piše iz engleske jedna, piše studentkinja. И то, что она пишет другая, а та проследит мне и пишет овако. Каже, феноменален тай профессор. Страшно бы хотела да студируем код него. Аль пази, каже, код нас он и би бил у затвору овече одавно. Зато что додируем. Знаете, знаете, додируем мог ученик, разумите меня. Извините, а как вы можете определить, дали ему свободные руки, дали... Добро, как учите сад... studenta, kad već to pomenjete, kako se danas u ovo ludo vreme, a predajete svuda, gde ne smete nikog ružno ni da pogledate, ni da dodirnete, kako se danas vi ponašate kao pedagog? Kako ih učite? Ili mu kažete stavite ruke ovako ili ih i dalje dodirujete? Kažite mi. Ne, znate što, ja moj sistem ne menjam. Ja ne menjam moj sistem. Koji je vaš sistem? Moj sistem... Знаете что, учите одного ученика, или вообще мои ученицы, что это? То есть огромная интернациональная породица. То есть люди из разных земель, с разными обычаями, своими навыками и так далее. Знаете? И они дожу, как у один конгломерат будут узнать, что ясно се радуем, яко се радуем, да, и многие вот из Сербии дошли, как мы живели тут в Сербии, знаете, целая одна генерация, это остало моих учеников. А колико сте, мислим, вы сте сад на релации, централа вам је у Паризу, ел тако? За сад, да. У близини, да. Вы сте на релации Париз-Београд и не само Париз-Београд. Колико ми времена требало да научите наш језик? Mislim, vi ste došli još u vreme bivše Jugoslavije, bili ste i direktor nekog festivala u Dubrovniku, ali da? Da, da, u Dubrovniku isto, da, 5 godina sam bio direktor. Ima strogu učiteljicu, prva rečenica iz, to kako bih rekla, udžbenika, jel, je bilo, hoćeš li možda limun? Da. To je bila prva rečenica. Ne znam zašto, ali to sam morao da naučim još u Moskvi. Da, ali što se tiče učenja, apsolutno ne mislim da sam već naučil, naravno, zato što moje učiteljice mi stalno uče. Stalno ga ispravlja. Dobro, da li je tačno da inače muzičar ili sluhisti mnogo bolje i brže uče jezike od ostalih? Ja ne mislim da je to baš muzičar. On govori dosta jezika. Pa dobro, kažu da ljudi koji imaju sluha se lakše snalaze i plivaju u tim vodama. To bi trebalo da bude kao neko pravilo. Možda ljudi koji putuju, znate što, zato što evo, ja od kad sam došao, stalno putuješ i prosto moraš da pričaš. Vaš otac isto bio pedagog, on je uveo neku inovativnu metodu u radu sa svojim učenicima koju ste vi preuzeli. Ajde objasnite mi o kakvoj se to metodi radi da vaši učenici su najbolji na svim
svetskim, to jest internacionalnim takmičenjima. Slušajte, on je između najboljih uvek. Između najboljih uvek. Znajte što nikad ne bih rekao ovako. Znajte, ja sam jedini, i to kažem i svojim učenicima isto tako. Ja nisam jedini i nisam najbolji. Ja sam ja. I za mnogih od njih, i za možda na hiljade već tih mojih učenika, ja sam stvarno najbolji. Ključna реч у тому любов. Ако ви волите децу, ако ви волите млади люди, ако сте млади ви самі внутрі. Да, ви сте, ако сте млади, ако ви сте на істій релації, магнетизм та істий, і желите све найболе і німа, і другима, ви чте успєте то. Методика у смислу фізичку і так далі, знаєте, то як уліч на глуму, у смислу треба одна релаксація, треба одно, як би, владання цілим телом. Мислім, не з вірусом музичкий інструмент, само перстом, знаєте, не само руком, з віруса душом, серцем, душом, мислім, з віруса цілим вашим опитом, практично, животним опитом. Знаєте, све то улазі ту. Так от, знаєте, наприклад, наша куча у Аркею, у Парізу, або наша куча у Београду, ту стално живі некі наші студенти, долазі, за те, що німа не йдосто з наших сустріт у академії. Морю знімати компакт-диск, я морю стално онлайн са Москвом, неких моїх русських учеников. Онлайн са Токіо, за то, що японці треба не що. Мерзім ті онлайн. Не воли. Страшно. А за время корони все морало онлайн, или морало? Послушайте, я не знаю. Осень кучі. Мислим, знаєте, що званічно все морало. Можу вам речі, що за тече здравля і наш опит, мой і мій мир. Знаєте, за время тої пандемії, може, то отскачує від званічних. Знаєте, вони маски, скафандри, вона, знаєте, да, 10 метрів дистанції до волених чоловіка. Знаєте, да. Но я, наприклад, ціле время тої пандемії, я сам ішов з стану, свій мої маршрути, свата Скандинавія, Італія, Європа. Свей біло ту, увик сам біло там. Свуда стиші, пуштили свого слуга. Морав сам платим стало ті тестове, розумієте, вони свакі другі дати. Єсте брояли, коліко сте се путати? Ні, слушайте, на срічу не, за то, що у фінській на краю дошло по 200 евро за один тест. Знаєте, ток тренутка, я сам рекав, добре, можна чу іпак вакцинісити. І я сам тада вакцинісу на краю свого. Да, між тим, знаєте, на срічу, ніку од нас нісе розболів. Я знаєте, у контакту з толіком много люди стало близько ту на клавіру і то я мислим да тайна у любові. Я мислим да абсолютно оптимізм, сигурність, імунітет, наравно, спорт. Е, се бавите спортом? Да, врло. Колко е важно за едно музичара да буде овај у добре физичкој форми? Мало пре сте поменјали да уметник мора да буде комплетна личност, да то није само свирање, певање, него да мора да мисли од главе до пете. Ја најозбилније тренирам тенис и имам феноменальних тренера, могу препоручити нашим гледовцам. Колко пута недельно играте тенис? Па знаете што, кад могу сваки дан. А ја пратите сад ова Австралија? Наравно. Сваки корак. Што се тиче Джоковича, то мој идол. Абсолютни. И то знају сви моји ученици. Последен мали фильм кој снимила Марина Стефановић, Ноле, ти си најболји. To snimljeno kod nas u Arkeju. Prekrasan film, toliko je. Ima jedan klip sa mojim navinjem za Nole. Da. Ne, znajte šta, sport apsolutno, i svaki čovjek mora tima se bavi. Duh u zdravom tijelu, zdrav duh. To je tak. Meni je potpuno jasno kako ste vi, kad ste došli u Moskvu, rekli to je čovjek mom života, to je taj. Da vam ne kažem,
krajnje kavaresto ljubljenje, ruku, cveće i ostalo koje je prijelo. Ali vi sad pominjete vaš dom u Parizu, vaš dom u Beogradu, koliko ovaj klavira imate? Pa to vi nismo ni brojali. To je pitanje, stvarno. Pa negdje desetak, pa ne zanima me, s obzirom da ste kao dete u Moskvi, rekli ste spavali ispod očevog klavira. Da, znate što, ja imam 6-7 u Parizu, a ovdje ima još, ima šio. A ovdje, mi imamo klavir u svakom mjestu gdje mi je borali. Možda nije pitanje na mestu, ok, ali gde vam stanu, koliko vam je kuće, gde vam stanu ti klavir? Pa ima nekoliko tako mesta. Znači šta, mi smo imali sreću kad smo stigli za Francusku. Šta znači imati sreću kad se stigne za Francusku? Pre koliko godina je to bilo? Pre 30. Ja hoću reći da to je bilo sve to normalno i normalno i jednom mi smo kupili jednu malu kuću, vrlo simpatičnu sa jednom vrtom. Mnogo svete dolazilo. U Arkjoju, u mjestu gdje... A koliko je udaljeno to mjesto od Pariza? To je 2 km od onog kružnog puta, a 7 km od Notre Dame. I što kažem, čukarica. Pa dobro, lepa vam je ta čukarica. Pa jeste. Jer mirno. Da, mirno. To je mirno predgrađe. To je mirno predgrađe. Tam, znate što, tam došlo do jedne situacije, pošto mi sviramo, mi predajemo vrlo mnogo, ali jedno mi smo je organizirali mnogo stvari. Sad mi pokušavamo malo se udaliti od toj aktivnosti. Pa znate što... Jeste se umorili ili mislite da se vreme promenilo? Više koncentrisati na sebi samom ili na bližnjim nekim učenicama, znate, da se postignu neki rezultati na umetnosti u pravom smislu. Znate što, organizirati jedan festival, vi postajete administrator, vi postajete čovjek koji zavisi od telefona. Koji se ne bavi muzikom. Stalno. Vas zove stalno, vi ste stalno tu, vi morate... Ali imate neko ko radi tu umjesto. Da, uglavnom da. Vi radite sve sami. A sad mi, pošto kad već pominjamo taj festival, to je festival koji ste osnovali pre 30 godina, ali tako, koji je posvećen Eriku Satiju. Ljudi koji su muzički obrazovani znaju ko je on, ali većina ne zna. On je bio jedan poseban čovjek. Apsolutno poseban i ostao je i neprevaziđen u toj svojoj posebnosti. Prvo, vrlo je kasno počeo i da uči tu muziku. Što znači kasno? Kasno, pa ja ne znam koliko on ima nekih... oko 15. godina možda, a diplome tek oko 40. godina, znači nije bio akademski muzičar, međutim to ne smeta talentu da se iskaže i u toj nekoj svojoj posebnosti. Bio lucidan, jel bio lucidan? Da, apsolutno. Izuzetan čovjek koji nije ulazio u neke socijalne okvire, živo je svojim životom i pošto mi živimo... moram da kažem, lepo u ovom našem prostoru koji smo podigli iz ruševine, jer to je stvarno bila jedna ruševina, bilo je strašno, strašno, Tarkovski stalker je mogao da nastavi da snima u tom našem prostoru. A vi ste kupili staru kuću? Mi smo kupili, ne staru kuću, mi smo kupili razmalinu, to je jezivo bilo. To je bilo strašno, to je zaista bilo. Kompleks zgrada u stvari. Da vam ne pričam, to samo je moglo njemu da padne na pamet. On je to gledao više od 30 godina, koliko je to bilo zatvoreno, on je maštao o tom starom kamenu, on je opsednut građevinom, gde god ugleda nešto što je tako napušteno, on bi to htio da renovira, da pravi novi neki muzički centar, neverovatno. I hoću da kažem, znači mi smo to podigli, to je toliko sada lepo, veliki prostor da mogu stvarno ljudi da spavaju i da vežbaju i da ručaju i tako dalje. A pomislim, znači koliko je to nekih 150 metara je kuće u kojoj katrše mi neko za 4 dimnjaka, gde je živeo sa tih u jednoj sobici. Tamo prilike 100-120 ljudi mogu stati. Da, u sali koncertu. To je sala i galerija, 8 metara visoko. Ponekad osjećam, znate, stid da je Sati živo u tako jednom skučenom prostoru. Niko nije mogo da oko njega dođe, niko nije primao. Zašto? Zato što se vratno ste živo u velikoj bedi. Velikoj bedi. I zahvaljujući prijateljima koji je imao prvenstveno Koktoa koji ga je podržavao i... Dobro, Miočka, on je bio jako bedan u smislu po ubiđenju. On je bio apsolutno komunista. Iako osnovu svoju neku posebnu religiozno. Da.
Da, da, da. Nije vrlo, vrlo interesantan, vrlo interesantan čovjek i muzika njegova vrlo originalna. Šta ste naučili od njega u tom muzičkom smislu kad kažete da je muzika njegova bila jako originalna? Šta ste vi naučili, šta od toga prenosite svojim studentima? Da, znate šta, jednom Francis Poulenc, isto tako veliki francuski kompozitor, dobro je rekao o Eriku Sati, on je rekao, zahvaljujući njemu, svi смо ми, цела та генерація французьких композиторів і паризьких, у главному французьких паризьких, ми смо скупили храбрость, да будемо композитори після Стравінського. Надіжте, ток тринутка, коли си догодили ті огромні прем'єри у французькій, от проліч, от сакра принтам, ті огромні ствари от Стравінського, коли си догодили у Парізу, чинилося людьми, да више не могучи нічого написати другу. Мислим, где далі може іти? Све već rečeno. Мислим, дошло до верхунца, до компліку... I tog trenutka se pojavi ovaj čarobnjak iz Arkeoe, znajte, sa ovom svojim naočarom, sa kišobranom, zato što nikad nije izašao iz kući bez kišobrana. Na najjačem suncu on je imao uvijek kod sebe kišobran, bio zaljubljen u taj objekat uopšte. I počeo da piše ovako jednostavne, lepe stvari. Znajte, on je uzimao ovako papirčić, napisao neku stvar, išao u peške, pošto не имал пара за превоз. Значит, он ишел до центра Париза. До Монмартра, до Аркея. И долазил код своего некого приятеля, кой имал више-мане клавир, кой би нечто свирал, потому что пианино от Сати ништо не имал да от свирать. Мислим, то и било просто, знаете, пец уделению, как бы я рекл. Комод дрвета. Да, комод дрвета. Значит, и он би дошел и рекл, извини, молим ты, могу да отсвирам на одну малу штучку, какую малу стварь. Да, мало стварчицу сам на что написал. И сел бы и свирал то, что он свирал. Между тем, поглядайте, Игорь Стравинский яко ценил Сати. И писал о том, из-за того, что у неком смыслу от него потекла огромная одна река от праваца от модерной музыки, от Эрика Сати. Арийская школа, Аркеевская школа и шесторка е, наравно, била ослан на Сатија. А кој е вама прават срцу најближи кад говорите о њему од тих многих кои су проистекли данас, музички? Мислите од Сатија? Да, да. Па, знаете што, ја јако волим овој минимализм кој у нему. Мислим, ја јако волим када у уметности уопште нешто огромно се каже са малим средствама. Знаете, не да се нагомилују неки тонелати, тонни од нечег да се искаже. И онда се не чуе та емоција права. Да, једноставно, у неколику речи, феноменална истина. За мене је његова философија у тексту јако важна са са tom saradnjom Loda Šaminok, s kojim je njegov veliki prijatelj bio, gde su dotakli ono što je bilo možda zabranjeno, zato on se usudio da krene protiv germanskog uticaja u francuskoj muzici, pa je napravio tu operu koja je bila tek otkrivena posle njegove smrti, Genevieve di Brabant. Tematika je neverovatna, to je jedan njegov revolt protiv opere, tradicionalizma u operu uopšte, i protiv teksta i protiv forme opere i protiv one poruke koje imaju glavni junaci. Tako to je, to ću sutra govoriti nešto malo na koncertu, a posebno delo koje zaista jedno mesto zauzima, kako bih rekla, jedinstveno u svetu muzike, to je njegova dramska simfonija Sokrat. I tu se vraćamo filosofiji starih Grka i njegove posebnosti u tome da četiri filozofa koji uzima na prvo mesto Sokrata, najjače, u tri čine. Koje su bila ostalo tri? Znači, Sokrat, u Sokrata njegov učenik i ljubavnik Arkibijada, Fedra i Fedon. Tako da sam ja imala mogućnosti da postavim tu operu, tu dramsku simfoniju, ne bih je nazvala operom, 2016. godinu u našem teatru u Arkeju.
i šta je posebnost, što su svi filozofi žene. To je jedna novost. Vi ste preteča svih ovih današnjih stvari. Tako da je to nevjerovatno. Ženskih pokreta. Da, nevjerovatno je. Nevjerovatno je, to nema slučajnosti. Izvinjivička, mogu te samo reći, pošto Mjamira režirala ti opere, znate, a pošto, znate što, mi imamo jako lijep teatr u Arkeoju i tamo sve to bilo, a u našoj koncertnoj dvorani su bili tu ti probe i to, a to je bilo po principu, знаете, било су професионалних певачиков, што Мјамира, неки њени ученици, дошли она из, углавном, из Србије, она, знаете, повукла млади люди. Да. А глумци, који су требали бити там, то смо били ми. Ја, например, и мој личний доктор из Финской, он дошел до Допутова, он и бил Сократ. А то је стварно rođeni. I da se pravila duplo, znate, pevače koji izvode Satijevsku muziku i figurante, jel, koji su tu predstavljene. Da, to su bilo vrlo interesantno. Znate, tim prilikom, vidite, vi kažete, 45 godina, mi stvarno u najsrećnijem braku, ja im ja mira, 45 godina. A kakav je glumac? Ali pazite, moram reći, pošto, znate, pošto javno, ja moram to reći, i sad pogledajte, ja sam i u jednoj ovoj opere Ženjevjev Dibrabant, ja sam sekao glavu u Mjamiri. Da, da, pošto tamo ima. Pošto ona bila, da, ona bila Ženjevjev, a ja sam igrao ulogu tih soldata koji dolazili, tako da... Čemu ste tad razmišljali? Vidite, da. Kažite mi. I to se dogodilo. Je li to bilo Vratićom za onaj limun? Za onaj limun. Da, da, ima. Da. Nije, to bilo strašno zanimljivo. Tako da, celi jedan period našeg života, znajte, bio sa tim Satiji i dolazi tam obično za 17. maj, pošto ima taj festival koji smo mi osnivali. Je to na vaš rođendan? Da, i na Satiji. A znajte što, krenulo... Čekajte, jeste vi napravili festival za njegov rođendan? Ne, nije bio. Nije, ali to je bilo slučajno. Slučajno je bilo, da. U stvari, znajte što, u stvari dogodilo se to, da kada bil taj rat u Jugoslavije u tom periodu i bila užasno pokret protiv Srbije i protiv svega toga. Mjamira, ona, mislim, ja sam putovao stalno, Mjamira bila slobodnija, pa ona išla na Mjamirilšanu manifestaciju u Strasburg, mislim, svugda po Parizu. Mislim, manifestovala protiv toga. Jednom tak uplašila Pjera Kardena, vi trebali vidjeti lice tog sveta. Ja moram vam ispričati to. Pogledajte, ja dolazim u teatr Šans-Elize, zato što Rodion Šedrin, taj poznati ruski autor, kompozitor i njegova супруга Майя Плесецкая, кои су велики пријатели наши. Значит, и свирамо музыку Щедрина и посвечено нешто и мене лично и тако. Знаете, и он зови ми, каже, Константин, у Шанс-Елизео вечера свирую мой виолинский концерт. Значит, Венгеров, Максим Венгеров свира негов виолинский концерт. Каже, доджите с Мјамиром, оставлям карты вам и так. Я доджем там. И затекнем дружство, пошто Майя Плесецкая была велика приятелица с Пьером Карденом. Карден правил нене одечу десятинама година. Он, колико могу, да, мушкарац, као он са неговым правцем и убеджением сексуальным избитием, залюблен у одну жену. А, знаете, то и велико питание. Они обычно правы наиболее одечу. Да, альс, да. Знаете, она била идол, очигледно, за него в неком смыслу. Богиня. Све, что би она пожелила, мислим, одмах би било ту. Како га Мира ту? Да. Не, и знаете что, и не, и било овако. И я, значит, мы стоим, Родион, Майя, Пьер, Карден, и я, и мы причемо. И овак претенутка се појавлює Мјамира. Са манифестација дошла. Да, са манифестација. А јесте имали транспаренте? Не, она имала на глави. На глави. Шта сте имали на глави? Фризо покрет за мир. Покрет за мир. Значит, то је било против, значит, ове интервенции. Против НАТО бомбардовања. НАТО бомбардовања у Србији. Југославије. И сад Мјамира дође ту. И Карден, и Родион каже, Пјер, то је, значит, сопран Мјамира Витас, феноменальни, и Пјер, врло лю Он сам страшно волил до пева. Он и мыслил, да он зна до пева. А знал до пева. Мирал знал, да. То и било так у французский кафе-шантан. Знаете, мало в том смыслу.
И он с Миамиром, и он говорит, Миамир, извините, скажи, а что вы певаете найрадием, да, какой да. репертуар? А Миамир говорит ему, я сам специалиста, он хотел... За Шостаковича, Стравинского, Прокопьева. А он чул социалиста. Вы знаете, что вы требовали видеть этого человека. Он и сам был бел, он мермер, знаете. Ви сте соціаліст? Просто почав да се знати. І Щедрин каже йому, не-не-не, спеціаліст. Що се он бояв тільки соціаліст? Па знаєте що, он не бив одреджений політичкою, овако, як би рекав, яко десно, мислим, яко десно орієнтистом. Човек, мислим, страшно симпатичний. Йо, да сте остали мало дуже і да сте інсистирали на том, що се соціаліст, ко зна шта би било? Ништо. Після он позвав нас, знаєте, после он позвал целое дружество, още Максим, да, там затворил за мене то био абсурд, завршити демонстрацију още Максим, мислим, страшно. Добро, али Тартюфи су били добри. Да, да, добро. Важно да сте ви протестовали против тога. Миамира. Да, и тогда мы смо основали тај фестиваљ француско-српски. Знаете, за то, что све српско било, југословенское, да. Југословенское било овако на страну, па долазили нам композиторы из Југославии, из Воджачи, амбасада участвовала у том. Да, да. Тако смо кренули. А колко имате ученика, колко сте имали ученика вопште из Југославије, с обзиром да сте свирали у свим републикама, поменјали смо Дубровник, кажете да овде има много талентованих mladih ljudi, da je vaša kuća otvorena za njih. Ja mogu samo da zamislim kako izgledaju te muzičke žurke kod vas. Ne, vidite, znači, prvog godina... Da nas pozovete za rođendan. Da, obavezno. Kad smo se udali, oženili, kako se uzeli. A kad ste se udali? 78. Kad smo se uzeli. Mi smo došli, bili smo tu u Jugoslaviji nekih 8 godina, na 7-8 godina. Ja sam predavao na akademijama u isto vrijeme u Beogradu, u Novom Sadu i u Podgorici. Значит, на три академии сам ассистенты, ему сам яко много ученика. И от них, видите, сада, например, там Майя Райкович, невероятно талент. Она приду в Белграду, там Борис Кралевич на Филиппинах, Чедомир Николич в Новом Саду. И да, просто не набраем, потому что нечу мочи всех с этим. Да, неко от них Мария Боярица была в Австралии, саду Австрии, Алиса Бешевич. Так, знаете, они разлетели по свету, а неко остал ту. Между тем, я не губим контакт с сербским срединам тем, да, и пратим те младые, и сад я имам них неколико измеджу остолах, его я препоручим людям, кои с нас, может, гледаю, слушаю, 14 февруара, да. То есть на Дан Залюбленник, да, Исток Коларцел, тако? Видите, Богдан Дугалич, то е один от моих последних ученика, да. Он сейчас вирает и рапсодию на тему Паганини, и рапсодию уплавом от Гершвина, у Иста. То и был маэстро, да, маэстро была встречная идея у маэстро Суджича. Он позвал на тай концерт за то, что Богдан ведь свирал первый Чайковского концерт. Па, кад я бил код вас, а вы сте свирали са 11 и са 13 година, па мислим, ту нема грешки. Само морам да кажем, пре много година, извиня се што прекидам, пре много година, можда се то не памете, я мислим да је то било чак единствено изводжене četvrtog Rahmanjinova, kad je Bogino nastupio na Kolarcu. To je bilo toliko... A koje izvođenje sutra? I sutra ćete svirati pored Satije Rahmanjinova. To će biti Rahmanjinova, da. Zato što se obeležava, da evo da budem precizan, da pogrešim, ove godine 150 godina od rođenja i 80 godina od smrti tog velikog ruskog kompozitora. Da, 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 da. Pa, slušajte, znajte, u srcu svakog pijanista Rahmanjinov mora da zauzme ogromno mjesto. A drugo, da taj човек и баш и показывал, мислим, релативность того, где се налази уметник и что и он. То и вам случай, как у Фредерик Шопен. Сада да се прибацую польска и французска, да ли он поляк или француз, за то, что... Па, видите, что нам и овај рат донео, да се забранює русским уметницима да наступају, па је било у почетку и да се изводе дела неких старих композитора, што је стварно
Da. Složit ćete se To najglupija i najužasnija stvar koja bi mogla biti. Znajte, tim povodom... Jeste imali, izvinite što vas prekidam sad na kraju, neki problem zato što ste iz Rusije ili ne? Jesu vas pitali šta mislite o svemu što se dešava, da, kao umetnik? Znate šta, meni pitali jednom, kad počelo to sve, to, znate što, ja imam jedan masterklas u Kjođe, u Veneciji. I tam ima simfonijski orkestr i kamerni orkestr. I dolazi moji učenici, sviraju kao solisti, i tamo oni, знаете, там они створюют свой репертуар, то редко могучность. И тут дошла одна журналистка и питала мені, какую то Русія, Україна, що це ово све. Я сам не реку, послушайте, поглядайте сад на моїх учених. І вот тут су руси, тут су українці, тут су італьяни, тут су американці, тут су французи. Ніко од них не пита другог, кой он і шта. Вони седну за клавіру, вони долазі слушають, за них, и, знаете, мислим, то и одна общность люди, кои имею идеал, уметнички идеал, то наичистее, наиузвышеннее, что может быть, и политика у том контексту, то и так прляво и низко, о том и обществе не притча. Так вот, сам реку, углядайтесь на нашу, и свет требует быть оваков, люди требуют размышлять о лепом стварима и коммуницирати один другим. Evo, ja pozivam naše gledoce da se ugledaju na vas. Da. 45 godina ste zajedno. Znači, umetnost i ljubav mogu spasiti definitivno. Absolutno. Promeniti svet. Absolutno. Mogu činiti ga boljim, je li tako? Moraju. Moraju, prosto. Kako zvučite, čućemo sutra na Kolarcu, je li tako, u 20 sati. Porodicu Bogino, ona će predstaviti Satije Rahmanjinova, ali ja za kraj moram nešto da pustim. Prosto pitala sam vas o čemu se radi na tom snimku. Vi ste rekli, to su meni moji učenici pre dve godine čestitali rođendan. E sad svi oni koji budu ovo odgledali za kraj, vidjet će zašto ste vi poseban, ne samo umetnik, nego i profesor, i zašto živite jedan srećan i uspanjen život. Hvala vam najlepše što ste bili moji gosti. Želim vam sreću sutra na koncertu. Vidimo se 17. maja negde na rođendanu, na toj muzičkoj žurki. Tako, u Francuskoj na kojoj budete napravili. A sada da čujete kako se profesor Bogino zahvaljuje svojim studentima na rođendanskoj čestitki koji su mu poslali, a mi se vidimo za 7 dana. Cari amici, grazie di cuore, non potevo immaginare di ricevere un regalo di questo genere quale voi avete fatto per me. Valeva la pena quei 70 anni prima e devo vi dire che questo che avete mi mandato è una bomba di emozioni positive per me e vi dico che proprio prossimi 50, in prossimi 50 non mi fermerò, perché 50, perché noi ebrei noi diciamo bis 120. Allora più bello ancora potrebbe essere stare insieme e fare brindisi, ma spero che proprio faremo se con, non con tutti voi insieme, ma con tutti voi. Allora allenamento sul lavoro. Grazie.